Olha, Billy! Ajmo, ajmo! Bravo, Max!
Drauf. Dobra, dobra! Nije! Nije, ospa četvorka. Od četvorka... Dobrića! Evo, tako, opa, ne toliko. Hajde da uzme sad! Uzo, uzo, bravo, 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 dobra man, igra, nemoj ga. Bravo, Beli. Bravo, Beli, bravo. Pokri još dolje. Ajmo, ajmo. Neće ovaj, sudija. Priđi neko sad. Ajde, priđi, priđi. Nemojte tu da mu date, bre, da se igra. Ne kroz noge to. Nazad! Bravo!
više te palmucke žele. Nazad! Ne, neće trči. Ne može, kurat neće. Uzatni! Ajde! Evo ga vam, ajde! Bravo! Bravo! Ajde, bre, evo, kurac, bre, ovo je teže promašiti nego dati. Zavi, pusti ovoga da izvodi kontra na ovo Malo. 15 minuta
Leđa! Ulaz na utjebog kora! Ulaz na utjebog kora! 4 ulaz! 2 tirače!
Leđa njega, njega sad!
Romane! Bravo! Romane! Igrajte malo bre! Igrajte! Ajmo Beli, ajmo Beli, ej! Beži mali, šta ćeš tu? Stanite na loptu, bre!
Ajmo, stani na loptu malo. Čamara! Ajmo, zove Metkinga, Metkinga! Dobar, još ide!
Thank you.
Come on.
Ja,
kraj. E. Ima još. Ljudi, ja što ne sviraš, hej. Sad će, samo čekat tebe. Ja! Ti znamo, gozi. Evo ga, evo ga. Evo ga. Ajde. Ajde, ajde. Bravo. Daj mu. Pa daj mu vama da šuti. Igraj me. Mam se pozdrav. Ajde, prvo, stači.